kažem tako ovakav, ovako prelepa možemo da ispoštujemo. Koji nekima je ovde čast da idu u tu emisiju da budu tamo, koji se bavimo muzikom i koji tek treba da postavimo. Ljudi koji su bezobzirni, koji gledaju samo svoje dupe i ne gledaju ono. Učigledno vam je leđe da po celom samo jedete, krmljate i spavate i prdite, brate, nego da bude nešto zanimljivo, da se sprdamo. Upravo tako. I onda kad nemate hranu, uzmete da kradete, zato što kupite cigare, kradete od ovih drugi. Sve ide lančana reakcija. Ima pare, bre, uložite da kupite. Zove rijaliti. Kažnjavanja više. Ja što sam ukrala i plini gotov. Lančana reakcija. Ja ne znam tako ovako. Ne možemo da ispustujemo. Koji nekima je ovde čast da idu u tu emisiju, da budu tamo. Koji se treba da pomogu. I ukrala je više od ljudi koji su bezobzirni, koji gledaju samo svoje dupe i ne gledaju ono. Učigledno vam je leđe da po celom samo jedete, krmljate i spavate i prdite, brate, nego da bude nešto zanimljivo, da se sprdamo. Upravo tako. I onda kad nemate hranu, uzmite da kradete, zato što kupite cigare, kradete od ovih drugi. Sve ide lančana reakcija. Pare, bre, uložite da kupite. To se zove rijaliti.